Ivane, moram to da te pitam, pošto evo za ljude koji ne znaju kad sam spomenuo tvoje prezime, da li znate da je Ivanov otac glumac Milenko Zablaćanski? Da. Jel te vezuju mnogo, pitaju se sigurno to. Ti znaš, kaži njega da. Ne, ja kažem za ljude koji gledaju. Ne, naravno, pitaju, mislim, pitaju ljudi retko je prezime, pa je onda, a zapravo poznato je po njemu. Tako da nailazim na pitanje, ali su uglavnom neke prijatne priče, neki ljudi su ga nekad negde sreli, to su neka lepa sećanja, da kažem, na njega. Jer si mogao ti nečim drugim da se baviš ovo se glumom? Pa mogao sam. Mogao sam negde, ne da biram, ali ja sam odlazio u pozorište umesto u vrtić i onda majka mi je bila balerina, a otac glumac i onda sam ja negde vago između ta dva i rekao da li da budem balerina ili glumac i onda sam izabrao. Da ste bolje glumac, si izabrao. Šta, nisam birao, nego negde prosto me sve usmeravalo ka tome. Iako oni možda nisu imali želju da ja postanem glumac, odnosno da se bavim umetnošću, mene to samo nekako su me spontano vukli upravo zato što me nisu vodili u vrtić nego u pozorište i onda kad se zaraziš to ti je pa ja, mislim, ja zaista mislim da deca čiji su roditelji bave nekim nestandardnim poslom da. Teško da mogu da se odluče za nešto drugo. Pa to je tačno. Pa lako se zakače za to nešto. Pa da, zato što je da svaki daš ima neku svoju, da. Da. I, ono, još kao klinac sam krenuo da idem na neke, da kažem, školice glume, vamo tamo i tako je to negde krenulo svojim putem. Da.